Što se tiče Mileta, zaista najzaslužniji ovde, najveći predator izdržao ono što bi retko ko izdržao iz mog profila gledišta. Možda neko misli da on zloupotrebljava to. Možda neko misli da je on neki kvazi nacionalista ili kvazi ovo ili kvazi ono i da on to hoće da zloupotrebi radi svojih ličnih interesa. Međutim, onaj ko je blizu njega, onaj ko osjeća njega i onaj ko zna sa njim da podeli noć i ko je bio, nema šanse tako nešto da pomisli i nema šanse da ono što on, bez obzira na te igrice i to, suštinski, Mile, si predator do kraja i suštinski si dobar čovek. Čelovek. Dobar i prevredan čovek, pa onda svi imaju problem da te skapiraju. A pogotovo ako to, recimo, iz mog ugla liči više, ide na šire narodne mase i onda, znaš, neko hoće to da zlopotrebi. Mile ima prilike da zaista ovde bude na najgori način ponižavan, na najbrutalniji način, i to od gospođica, i od gospodina, i od naučnika. Od gospođica? Gospođa, sve jedno. Ima gospođica stariji. Znam se na koju mislim. Dobro. I mislim da, apsolutno, bez obzira koliko ko da gotivi nekog i nagotivi taj način, pa Mile, brate, samo dobrotom na sve odgovara. Ili i hvala mu za ovaj savjet. Dobro, aj vas zlo, brate. Stvarno ste demokratični. I hvala mu pre svega za ovaj savjet što se tiče ove ručne kočice i to sve za život. Ne mislim. Hvala Bogu i za ovdje. Pa da, potpuno. A od prvog dana sam to govorio. Potpuno. Izvini, zar mi svi ovdje nismo neko ko je... Nebitno si ti, o meni priča. Hvala Bogu, ljudi, ja vas sve volim i ja ne mogu da drugačije komentarišem o tome, stvarno. Pogotovo ovo ovdje, mislim, totalno je, znaš, ono. Ali hoću da kažem, hvala za to što, zato što i mama i tata moji, najrođeniji, i žena moja, i deca moja, i svi mi, oni isto to govore. Žena moja, žena. Znači, govore mi taj suštinski moj problem, tu moju buru, koja je nekad totalno nekontrolisana, i onda svu tu pamet, to ti je kao ono kad krava da mleko, neko ono, i u momentu, pa onda opet moraš da ispravljaš i tako, ali isto kao i ti, Mina, mislim da će vreme, Bože zdravlje, ali što manje vremena, a što više poradite na tome. Ima tamo. Što manje vremena, a što više... Stavi u vodu, ladu, pa nek se lada. A što više poradite na tome i što pre, mislim da zaista može da donese jedan meni lično, ono što je Mile rekao, kvalitetniji život, mirniji, duševno spokojniji u tom kontekstu. Ali taj temperament ne želim da izbacujem, hoću da ostanem to, ali da znam da ga iskontrolišem, stanem, povučeš. Ali ne moram da više, znaš šta mi je najbitnije, dobro sad sam ja počeo od sebe. Nemoj sebe, ajde. Ne, htio sam da kažem za savjet. Ne moraš, da. Samo sekundu. Za savjet da je ono što kažeš, samo očinski je bitno mi je ono, kad si rekao... Na tata i mama svi. Ne, vezano za mene. Možda neko misli da sam nacionalista. Ne, neko misli da si kvazi. Ne mislim, Milo. Moment, ja sam veliki nacionalista. Pa vole Srbiju. Ja nisam šovinista. Ja volim svoj narod. Dobro, Miloše, ja sam to rekao. Razumeš? Ja sam to rekao. I ja sam u tom kontekstu. Moraju ljudi da shvate šta znači nacionalista. Naš predsjednik je nacionalista, voli svoj narod, svoju naciju, svoj... On ne bi mogao biti na tom mjestu. Tako je. I svaki predsjednik svoje zemlje i svog naroda je nacionalista, ali nije šovinista. Voli sve narode, sve ljude. Samo sam to hteo da različim. Ja sam zato hteo da kažem da ako neko misli da hoće on
da skupi poene. Ne, To je ma totalno kako, obrnuto. ma jok, ne. I ja to znam, jer ti je kum i najbolji mu je prijatelj Mađar. Ma kako, Tako ba, da, da. evo ima Mađar ovde jedan, Mađar pored kuće, znači apsolutno ne. Naravno da volimo Srbiju. Ma volimo Majka je- najviše, najviše na svetu. Majka je, svi nas gledaju, volimo i Makedonce. Ja sam... Čekaj sam, izvinim, još i ja držim govor. Znači, volimo i Makedonce, volimo i sve. I Bosance, i Slovence, i Hrvate. Ali Srbiju najviše. Ali našu zemlju moramo da volimo najviše, prosto jer nam je ona dala svoj život. Dobar, sad smo pričali o Milošu, idemo dalje. Idemo Gagi. Ajde.